U nedelju u Staroj Pazovi na gala koncertu gradski hor prvi put će nastupiti zajedno sa ansamblom Etno Sound Saše Mazinjanina i sa mladim tamburaškim orkestrom Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav pod rukovodstvom Baneta Jovanovića Šanjike. Hor vođa Radmila Andrejević ističe dobru saradnju i najavljuje zanimljiv koncert. Ja moram da kažem da se jako radujem ovom koncertu i da jedva čekam da se ostvari. Ja smo ga 2-3 puta odlagali zbog nekih problema. Kad su tu dva orkestra, onda uvek ima malo i problema da se sakupimo svi, ali ujedno sam jako sretna što imam dva divna saradnika, dva dobra muzičara koji su jako angažovani i voljni da nam učine najbolje što mogu. I stvarno probamo sa njima i stvarno su tu na probama i nadam se da će to biti sve kako valja. Onako kako smo zamislili, tako će i biti sigurno. Koncert odabrane narodne romske i ruske muzike u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi u nedelju počinje u 20 časova.